Ja sam Nenad Romić, bavim se uzgojom borovnice poslednjih godinu i po dana, ovo je znači prva naša berba. Sorta je Duke i to je ono višegodišnja biljka, čitao sam na internetu dosta o tome i odlučio sam se da eto, u Srbiji uđem u investiciju u ovakvu jednu kulturu, znači, koja je na duži period izgleda isplati biznis. Pa, navodnjavanje je jedan od izuzetno važnih segmenta u kompletnom procesu uzgajanja borovnice, baš kao i tim, kao što su zaštitari, znači mnogo je bitno toga ko ti govori šta treba da staviš od prihrane za biljke i... Ovo je drugi sistem za navodnjavanje koji smo uzeli jer smo odustali od prethodnog zbog izuzetno znači neposlovnog odnosa, katastrofalne podrške u kako se zove radu i bukvalno ugrozila nam je, taj sistem nam je ugrozio kompletan zasad, znači opstanak kompletnog i cele investicije generalno. Pa, za vaš sistem smo se odlučili zašto smo bili, da kažemo, očajni s ovim i tražili smo od prijatelja preporuke i došli smo otprilike do toga da ste vi firma domaća, srpska i nama je čast i ono, zadovoljstvo radimo sa našim domaćim firmama i mi smo se opredelili za vas iz tog razloga. Sistem koji vi imate je dobar i mi očekujemo, naravno, i radujemo se unapređenjima koja će tek da dođu i bit ćemo partneri sa vama, što se kaže, da sve to isprobate, ali za sada smo zadovoljni sa vašim sistemom, to je. Zadovoljni smo sa iskustvom, naravno, vi ste mlada firma koja je tek, da kažemo, na početku, naravno, domaća naša firma, što je vrlo važno i mislim da i vi učite i mi učimo i susrećemo se svakodnevno sa različitim izazovima, tako i mi sa vama. Mi smo isto, nemamo preterano mnogo iskustva u ovome poslu, ali kako se zove, eto, nadamo se da kako i vi rastete, tako i naše znanje isto, zajedno sa tim o kompletnom poslu i o kompletnom biznisu.